Gica prasica je stigla. Gica prasica je stigla. Bože, koliko čokolade. Ko će ono što ću da uradim s njima? Da pojedu sve! Koja sam budala, Bože, gospode. I ljudići, dobrodošli u moj novi video. Ja sam došao iz švajcarske. Imam novo čokolade, a vi nemate. Hoćete da probate. Pogledajte koliko. Sve ovo... Ja! Padne mi. Sve ću ovo da pojedem. Sa vama da vam pokažem. A! Koliko čokolade. Bože. Bože. To je to. Znate da sam bio kod drugarice, kod moje zajce prelepe i hvala na svemu. Imam milion čokoladica, ljubim te zajce moja. Bio sam kod nje i kupili smo puno slatkiša. Znači ja ću pola toga donesem kući da probaju, ali ću sa vama da probam sve ovo. Jer ste milion vas je pitalo kad sam stavio story. Stavio sam naravno story šta želite da vam kupim. Iako želite, naravno, eto, možete sa nama da podijelite sve ovo. Znači imamo milion slatkiša njihovih, a znate da su njihovi slatkiši najljepši na svijetu. Znači toliko puno imam svašta, da ja ne znam odakle da krenem. Ajmo da probamo sve malo po malo. Dobro, kafu nećemo zato što sam da kupio mami. Ajmo da probamo. Hoćete li prvo da probamo... Ajde neku čokoladicu. Idemo. Ja ne znam što da probam, znači, o. Sve prelepo, sve prelepo, prelepo. Evi, shvatate to. Kosa mi je užasna, ali nema veze. Ajde, ove bombonice njihove, koje su meni topčina. Kako su dobre. Vidite koliko ima. Znači, prelepo. Znači, ljudi, njihovi slatkiši su najbolji na svijetu. Nisu svjesni. Prelepo. Prelepo. Ajmo da, sljedeće. Ovo sklad neće mučni da mi je. Meni je već muka, ali nisu svjesni koliko ovo. Imamo njihove ovo čokoladice. Njihovo je svašta, ljudi. Čekaj, nije se svesni. Šta god da kupite tamo, bit će preukosno. Tako da, nema greške kod njih. Bukvalno su im slatkiši, pravi slatkiši. Ali naravno ne preporučujem nikome da jede ovoliko slatkiša kao ja. Ja posle ovog idem na trening. Fuj. Znači sad jedem sa vama i nikad. Ovo bukvalno sam radio samo da bi vam pokazao, iako obožavam. Probat ću i ovo. Znači ovo su njihove čokoladice, male. Ubacio sam ovu muziku na laptopu zato što copyright me je, da mi izvinete. I onda me nervira sve živo. Prema, pusti odmah vodu, da mogu mučiti. Ovako pijem vodu, zato što mi je potrebno. Baš je slatko. Čiko ne može da drži, nemojte da... Ne, neka vam vode. Znači imamo njihove... Imamo njihove Hello... Kao to fita, one bombonice. Vidite kako su lepe. Kao to fita. Uf, meni muka. Meni već muka, ne mogu to fita. Uf, što mi je muka. Ajmo neko, imate i ove. Njihove. Uf, ne mogu se da provam, baš mi je muka. Ove njihove... Ja ne znam da ću da mu švajcarsko.
Fazon ima kod nas, ne znam kako se zove. One kuglice kako se već zove, nemam pojma. Ajmo neku čokoladu, uff, što mi je muka. No, slatke. Imamo, ajdemo ovu. Creme Lux. Znači ovo, ajde, punjeno. Svaka je punjena. Ima jedna što je 100% čokolada, što je 100%, 80% kakao. Ja mislim da je ona zanimljiva, ali ova... Znaš kako mi je muka, nije se svesni. Pušta mi muka. Ukon ću probati jedno parče samo. Jer mi je... Uš, mi baš je muka. Ko voli slatkiše, neki izvoli kod mene. Top. Baš je mužnina, znači popolno se sve. Imamo njihove sljedeće su bombone, njihove. Ne znam kakve su, ćemo da probamo. Kao neki mentol, ovo je dobro. Treba malo da oporavim sve ovo dole. Ovo je dobro. Možemo još malo vode. Nestala mi baterija. Na sekundić. Ljudi, ovdje imam milion stvari, ja ne mogu više. Imam ovdje... Ovo na politike njih sam probao. Znači mi dodaju ovako. I oni su meni topčina. Baš su dobre. Znači mu gledam smo rekli da su dobre. Ovo rekli smo dobre. Ove druge, ove smo probali. Čokolade su sve top. To sam vam već rekao. I još jedna ostale što je... Ovo je 40. 49% je kakao. Onda ide... Druga, imaš jedna što je malo više, ne znam gdje je. Neko mi je uzeo. Ne znam gdje su mi čokolada. Gdje mi je čokolada? Gdje mi je čokolada? E, ovdje imaš one kao keksiće. Sa njihovim... Sve njihovo je top, ne znam, realno, ali previše mi je muka. Znači, muka mi je... Top je ovo. Like. Top je. Sad ćemo kraju ovu čokoladu. Koja je... Vidite koliko posto... Kako, imao sam jednu više, ali ne znam gdje. Sam ne znam što. Izašao nema video, to mi si žao uveštenja. Ekstra niče za ovih. Šta mi prezvoniš budala jedna? Či? Ovo je prava čokolada, a ne one gluposti koje kupadne mi. Ha. Mnogo se. Ne mogu više, muka mi je. To je to. To je to što tiče ovog videa, ne mogu više da jedem, znači muka mi je. Obavezno lajkujte video, subscribe-ite se na moj kanal i jedno čekam da pređemo 20.000 i da dobijem neku veću želju da snimam. Već počne me smara ovo, već 18-19.000, to bi nešto između, nemam pojma. Tako da, vidimo se u sljedećem videu.